Marco, će da bude dobro, bre. Ja moram da sedem na nešto na hake boje. A znaš, sine, šta ti je, bre? Sedi, bre. Uzmi ovo, mamo. Valja se za Mergojlovo zdravlje. A i mi da se ne zarazimo. Odakle ti ova brevo preko 25 gradi i sunce? Nigde ne idem bez nje. A nikad me niko nije vidio pijanoga. Nema bolja medicina od toga. Al mora umereno. E, baš tebe zaprasti. A ja da se razbolim, a? Daj mu jedan srk, ajde, ajde. A jedan srk samo ću da. Ajde, ajde. Što sam ja tako ono poslednje vreme batalio da pije? Od toga sve mi je zasnuo, jel? Pa nismo na kospe, bre, šta si navalio? Đoda, ti ga su meti to, sakri to. Čovjek ne vrnuo,